realno da mi je ovo pun pogodak. Ekipa je odlična, energija je odlična. Nove konkretne praktične stvari učimo, tako da bravo za kuvara. Inače, sjajna atmosfera, sjajna stvar, definitivno ima da me koristi za. Prvi put kuhinja sa Balija, veoma interesantna, zaista je fantastično slučaj. Važno nam je da prisustvujemo, prvi put kuvamo, prvi put se susrećemo s ovim stvarima. Prvi put.